Danica Milica utrčala u belu kuću, mensur Ajdarpašić je počeo da trenira ovog popodneva, a svoju devojku Milicu Veselinović je iskoristio kao teret na leđima, kako bi trenirao noge, a onda je nastala drama, jer mu je Milica non, stop nešto pričala, dok je on trenirao što ga jako nervira. Je li ti hladno? Pitao je on. Nije, odgovorila je ona tiho. Šta je? Tebi koji đavo, ako nećeš da mi pomažeš, reci, naći ću bilo koga, drao se on. Hajde, nađi onda, rekla je ona. Nemoj to da radiš dok treniram debilu mali, rekao je mensur i ujeo Milicu za nogu koja je počela da plače i odmah otrčala u kuću. Sa mnom si završio, drala se Milica. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.